E, dobro, vratili smo se nazad nakon ove kratke pauze i kratkog predaha koji smo napravili. Mićina igra istine je bilo poslednje što smo pogledali. 0677-300-300 je broj telefona na koji vi zovete da se uključite. I ovo je neki trenutak kada bismo preko Vibera trebali da uključimo i učesnicu ove sezone, Saru Šljivar, devojku koja nije samo učesnica ove sezone, već i učesnica, aktivna učesnica u životu jednog od ova dva gospodina ovde, a taj gospodin je Sandi Kojić. Kada budemo bili spremni, imamo neke poteškoće sa ovim Viberom. Sandi, imaš li nešto da kažeš pre nego što se uključimo? Pa evo, ništa, evo, ja sam nju pratio, znao sam da je Slovenije. U realitiju, je li gledao si je? Smirio za nju? Pa jesam, rekao sam, ajde, pa fino mi izgledao. Slušaj, dok nije na vezi sada, znači ti sad reci sve, brate, jesi zaljubljen? A? Pa sviđa mi se, evo. Sviđa mi se. Sviđa ti. Stvarno, sviđa mi se, ono, fina devojka. Kako bi rekli u reality, prijavi njeno društvo. Da, da, da. Ne, stvarno, sviđa mi se energija, ono, viđamo se. Malo je ona 100 km od mene, ali dobro, nije problem. Super, šta je 100 km od odraći u Beogradu? To si tamo namestio, ne može da se desi neka situacija nepredviđena, jel? Da, tako da ja kad sam joj vidio, ona sam joj sam kontaktirao, rekao sam, ajde da idemo na piće, našli smo se. I njoj isto, ja prijam, vidim, tako da se sada družimo, vidjet ćemo šta će biti. Carski. Da li imaš još nešto, pre nego što čujemo nju, pre nego što je uključimo, da li imaš još nešto što bi voleo da kažeš o njoj? Paš. Evo, daćemo ti priliku da je ti najaviš. Ajde da čujemo kako bi je ti najavio. Sara, ljubav, javi se. Sada je Sara, ljubav, tu. Jaj. Ćao. E, čekaj, samo da vidimo da li mi tebe čujemo. Reci nešto. Evo me, tu sam. Sve, čujemo te, super. Gde si, ljubavi? Evo me, ljubavi, gde si? A nisi vani negde, nemoj da ideš vani. Budi kući. Evo ga, nije izdržao. Nesiš vani kući. Nije izdržao 2 sekunde, brate. Pa kako to 100 km od tebe, druže? Ale, sve, vidiš kako ona fino sluša mene. Kući, fino, u sobi. Čijoj kući? Gde se nalaziš, mila? U njeno, vidim po zidovima. Saro, lepo izgledaš, drago nam je da si se uključila, drago nam je da si tu. Ti si čula sve ovo što je Sandi rekao. Da li si zadovoljna i da li si saglasna sa tim što on priča? Jao, neke teškoće imamo, ali nema veze. Da, saglasna sam sa svim što Sandi kaže. Jednostavno, jel se čujemo? Čujemo se, slušamo te. Prijam mi njegovo društvo i volim da se družim sa njim. Često izlazimo, on nekad dođe ovdje kod mene u Maribor, ja nekad do Ljubljane i tako da... Sad moraš doći sa mnom. Kad se vidimo? Da se družimo! Sad će doći u Ljubljane. A kako vi provodite vreme, reci mi, igrate li mao-mao ili šaha karta? Da li igrate šaha? Da. Pa ne, izađemo na primjer na... neki ručak, pa onda popijemo nešto, pa tako, baš lepo. Prošetamo se, tako baš fino izađemo. Dobro, jel ti prija posle reality-a neko ko je bio takođe u istom formatu, možda te razume bolje nego neki drugi momci koji nisu bili? Da, on mi baš prija jer on je ovde iz Slovenije i nekako to je moj jezik. Pošto sam ja taj jezik prvi progovorila, jako mi prija da mogu sa njim da pričam normalno u tom mom jeziku i mnogo se više razumemo i dođemo do nekog tog kraja priče i tako sve. Da. Ajde, ako šta ne bude ti teško da kažeš na našem jeziku, ti slobno reci pa će nas Andi provoditi. Reci mi šta radiš sad, kako si sad, kad je prošlo to neko vrijeme od kad si napustila reality? Pa, mislim, ono, radim trenutno, samo tu radim u nekom baru, tako da provodim vreme, super, mislim, ono, ništa specijalno sad. Pratiš li bivše saborce, kolege? Pa ne pratim toliko baš, jedino ako je neki, ne znam, sad sam propratila što je Aneli trudna, čestitam, top je to, to sam jedino videla, a drugo ništa, ne pratim baš. Ma da. Sara, otkad imaš plave oči? O, pa ne, sad vidiš kako sam, sad sam u Barbie.
Dobre su. Dobre su. Top su. Menjam se ja sa vremenom. Dobro, dobro. Opasno si kao. Ajde, hoćeš li nam prokomentarisati možda malo detaljnije, Ane ili Janjuša, da li si očekivala ovako nešto? Da. Kako su tebi izgledali unutra? Pa ja sam njih, prvo Aneli nisam gotivila, ja sam se posvađala sa njom, rekla sam joj da je prevarila naciju, onda ona mene nominovala, htela je da mi vidi leđa, jel? Tad kad smo pričali u onu kameru, ali posle toga smo nekako propričale i to sve, mislim nismo više u tom sukobu i tako da mi je rekla da dođe kod nje u Dubrovnik. Zadnji put kad sam otišla, da, rekla mi je to, onda šta još da kažem, tako da joj želim svu sreću, pošto je sad trudna. A je li njena sreća, Janjuš? Janju, šta ti misliš? Pa za Janjuša isto imam lepo mišljenje, on mene nikad nije uvredio, jesno da se sprda na neki taj njegov način, ali sve korektno, ništa preterano. Sve u granicama normale. Koga ti sada vidiš kao nekog potencijalnog pobednika, ostalo još jedno manje od mjesec dana, je li do kraja? Pa ja mislim da, kako gledam za tu podršku i to ko ima najveću, to jeste Anita i Anđelo, pa možda će Anita biti prvo mesto, Anđelo možda treće, a Bojana Pavlović, kako gledam, kad sam sad s polja, vidim da je i ona dosta dobro dogurala. A jel to nije delovalo tako unutra? Ne, uopšte. Ne, a? Ko te iznenadio u nekom, jeli, prethodnom periodu, da li negativno, da li pozitivno, da li si o nekome promenila mišljenje? Pa teško da ti to kažem, zato što baš ne pratim, naprimer, evo sad ću nešto da ti kažem. Munja mi je pisao kao da ako sam tu, da mislim ako može da dođe do Ljubljane, ja sam rekla da ne, da ja sam... Zato si je do Ljubljane, druže! Kao da je to tu! Da, toliko o njihovoj ljubavi, ali dobro, nema veze. A ne, on je možda htio samo da se druži sa tobom. Blokiraj ga odmah. Odmah blok. A ne vreni Sandi, ja nigde ne idem. Munja, načitaj Munje zvuk. Sad ga juri, sad će zaboraviti Lazara. Sad ćeš Lazara. Kaže Sandi, naći će Munje za sad ga jure, trenutno Lazar Jeremić i Sandi Ković, brat. I taksi sli izbeći. I tako da to, eto, to imamo. Čekaj, kako se završilo to sa Munjezom? Šta ti, on ti je pisao kao, tu sam negde po Beogradu pa bih časkom skoknuo do Ljubljane ako ti nije fr... Kako je to izgledalo? Ne, on je bio u Beču, meni se čini da je bio u Beču i kao da dođe ovdje, ali ja, pošto sam ja iz jednog drugog kraja, nisam, ne mogu ja da idem sad za Maribor. Mislila sam da odem sad ovaj sledeći vikend kad bude gej parada, da idem na paradu ponosa. Aha. Ali vidjet ću. Eto, sad mi gdje sljedeći vikend. A dolazi meni, super. Dobro. Ja sad idemo na paradu ponosa. Šalim se, ne idemo sa mnom, to ja idem sama malo da proverim. Šta da proveriš? Da malo proveriš. Šta tačno da proveriš? Što nisi? No, nebitno, čekaj da ti to sad ispričam. Da, i on je meni rekao kao... Blokiraj. Za Ljubljana, onda sam ja rekla da jednostavno da ne, da ne mogu, da nisam tu i tako da je to. Ne pokaže SMS. SMS pokaže. Pošaljem posle, a? Ajde, da vidimo. Može, pošaljem u sliku pa će on pokazati, eto da ti ne gasiš šta da posle. Znači ti screenshot. Saro, deluje mi kao da si ti podjednako ozbiljna u namerama prema Sandiju kao što je on prema tebi. Mi vam želimo da se lepo družite, svu sreću i jeli neka ljubav postane sve veća i veća i neka potraje. A reci ti, ovako njega nismo pitali, da li biste vas dvoje možda mogli da se nađete kao par u Eliti 8 ili možda potencijalno Farmi 8? Pa ne znam, sad mene niko nije zvao da ja mislim da dođem i to, ali pišu mi ljudi kao jel hoćeš li učestvovati u sljedećim sezonama realitija, pa sad ne znam. Vidi, sve je moguće, pošto ja i Sandi smo sad baš ok, super nam ide u svemu, tako da bi mogli da...
da se nađemo tu da negde. Dobro. Divno, je li ove, hoćeš da kažeš nešto? Mačkice, čekaj me. Čekam, čekam. Pa ja sam trebala sa Sandijem da dođem, ali pošto sam radila nisam mogla. Nisam mogla da dobijem slobodan dan jer sam tek počela i onda ti ne pripada. Dobro, znam. Da. Ovaj. Dobro, da. Dobro, taman se to njemu i poklopilo s ovim ženama ovde što treba se vidi, da, tako da je okej okay to. E, nemoj da me baš... Znaš kako su me danas gledali tu po Beogradu kad sam pio kafu, znaš kako je. Carski. Da, da. Dobro. Saro, ako da, Sandi nema još nešto da ti kaže, mi bismo te pozdravili. Ovom prilikom, eto, dobili smo potvrdu i od tebe, mi smo mislili da čovjek izmišlja. Jeste on lep, zgodan i šarmantan, ali jednostavno nikada ti si... Ali jednostavno munjez. Munjez je prosto čovjek. Ovo je, mislim, bez veze, stvarno, to sam rekla, ja sam pričala. I to, ali sa Sandijem je nešto ozbiljno, kako bi rekla. Aj, aj. Jer se viđamo i tu smo non stop, da. Super. Mnogo nam je drago. Uživaj, lepo provedi večer, prati ajde, red ljubite. Televiziju. Ćao. Ćao, ljubim, to je to. Nemoj, blokiraj munjeza, nemoj da izlaziš nigde i nemoj da se zezaš uopšte. Munjeza, Lazara. E, pozdravit ćemo i našeg brata Ramiza iz Novog Pazara, Ramiz Gusinac. Veliki pozdrav. Pita čovjek, šta ste uzeli na zub munju? Nismo uzeli na zub, nego tako se nekako sad otvorilo neka priča sa Lazarom Jeremićem. Pratite to na Pink RS portalu. I evo, za sada sad nismo ne očekivali šta će nam reći. Lazar i on su danas bili u sukobu na Pink RS-u, pa smo čuli samo spoznali Lazara da čujemo šta će reći. To je to. Dobro.